Super, Ivane, ja ti je čudno da smo mi došli. Jako mi je čudno i razmišljao sam ceo dan juče o tome i čak sam i razmišljao da vam kažem da otkažemo celu stvar. Pa to je kao ono Željko Mitrović sam svira bas na svojoj televiziji i onda ga svi gledam. Ali dobro, Kako si ti začinit sam projekat? Ne, pa fenomenalno, pa mislim, znate i sami kao koliko je to trebalo i vremena i okolnosti da nađe naslednike. Pogotovo kad uzmeš kontekst u obzir, nije lako naći ljude koji su voljni da ulažu svoju energiju u nešto što nije isplativo, mislim nije nikako isplativo, nego je samo kao neki entuzijazam je tu kao. Kako je krenuo supervizualno u suštini, koliko si ti imao godine kad je to sve počelo? 2013. 31. Tad je postojala možda tako poneka galerija u gradu, sve državno je bilo prilično onako tromo i u tom trenutku nismo ništa hteli da institucionalizujemo, nego smo se nalazili po ateljejima jedni drugih i onda smo u stvari ustalili taj neki format kao dođeš kod nekog u atelje, a onda on se pripremi i pokazuje radove, pa mi svi kao komentarišemo i to je stvarno bilo slatko. Tada nije postojao i neki rivalitet među umetnicima, tada stvarno i nekako su ljudi vrlo otvoreno pričali i o svojim sumnjama i o svojim greškama i o nekim projektima koji ne idu nikuda i to je stvarno bilo onako super, jedno otvoreno polje. Pošto smo se mi skupili onako transgeneracijski, kao onda smo povezivali ljude zaista različitih i kao i uzrasta i usmerenja i onda je taj sajt došao kao neko prirodno rešenje, kao aj sad da ovo stavimo na jedno mesto da neki ljudi mogu to da prate. I jedan kolega koji nije iz Beograda, koji kaže, znate šta, da nema ovoga, ja ne znam šta bih. Jer bukvalno jedino kroz ovo ja mogu da vidim šta se dešava i gde su drugi ljudi i šta rade. To je meni stvarno kao najviše značilo od svega što smo dobili kao feedback i onda ste se pojavili vi kao super je sve. Vas je bilo 6, je li tako? Pa 6 u startu, 5 posle, da. Ja ti nedostaje malo rad na superviziji? Pa mislim da i ne. Tog slobodnog prilaženja ljudima i te komunikacije jako mi nedostaje, ali mislim da u ovom sadašnjem stanju stvari ne bi ni bio moguć. Nismo se razišli, nego kao jednostavno i mislim da je dobro da to rade ljudi koji su kao najpovezaniji u tom trenutku sa nekom kao scenom i aktivnim nekim timom. Ovo je kao stambena zgrada i onda je ona zidana u svoje vreme, to je 2008. godina. I ja sam ušao odmah po završetku. Ja sam dugo ovde radio sa otvorenim vratima jer sam bio sam u zgradi. I onda sam ja imao osjećaj da je ovo sve kao moje. I ja sam stvarno koristio ovaj prostor ispred vrata i sve je to bio jedan džinovski atelje. Srećan sam lokacijom, srećan sam onim što u stvari živim jako blizu. Pa s druge strane, uvek ti treba još kvadrata, znaš, kao... Svojevremeno sam bio pozvan, Goca Dobrić me zvala na izložbu u KCB-u i onda je tema bila pogled iz ateljeja ka gradu. Oni su rekli, ti uradi video. I onda je to taman došlo kao nastavak na slike. Pošto sam ja za slike koristio fotografije koje nisu moje, koje sam nalazio na netu i otišao sam s ovim snimateljem dole u Beograd na vodi i onda sam ja u stvari u tom videu prvi put kao dotakao rušenje, tako što je u stvari zvuk koji je pratio sve vreme video bio zvuk rušenja zgrada. Deluje kao pattern arhitekture, a istovremeno kao podloga postoji taj nešto. Zato što to jeste sudbina sve arhitekture. Mislim, na ovaj ili onaj način će se sva ona kao srušiti nekad. I onda je umeđu vremenu prvo krenula Ukrajina. Mislim, dosta je delovalo na mene. A onda je posle bio oni veliki zemljotres u Turskoj, onda je krenula Gaza, onda je ta Gaza odjednom postala ovako kao tragedija neverovatnih razmera. Pa bukvalno evo sad kad biste pogledali moj history na OpenAI-u, ja sam od početka generisu samo ruševine. Mislim, jedino što sam ja tamo radio, to sam radio kao tako i imam pune foldere srušenih zgrada. Mislim, meni je u stvari tu etika bila najveće kao pitanje, jer nisam ja direktni svedok nijednog od tih iskustava, nego sam svedok medijskih slika tih dešavanja. Ja sam se zalepio za taj malo prepomenuti AI, da sad nemamo krize, da nemamo ovo ovde što imamo u zemlji, da nema ovoga što postoji globalno. Mislim da je to što se tiče domena image makinga kao jednaka revolucija, možda čak i veća od one kad je nastala fotografija. I mislim da će se efekti osjećati tek kroz decenije i možda čak i duže.
OpenAI koji sam ja koristio je dosta mutirao. Mislim, zato su i ove slike ovakve. Ja nikad nisam tražio stilski definisanu sliku, a ja sam uvek sa slikama imao problem, jer kao nekako im ne vidim mesto u sadašnjem kontekstu. Iako sam se u stvari najviše bavio slikanjem, ja sam u svaku sliku ulazio kroz veliki proces samokritike. Nestaje podloga ispod nogu svim stvaraocima koji su bazirali svoj rad na stvaranju slike koja treba da manifestuje njihovu individualnost. Jer u stvari ti vidiš koliko ta individualnost sad postaje stvar koja se sve svodi na tekstualni opis i ti ako si dovoljno precizan u tom tekstualnom opisu, tebi više ne treba taj čovjek. I onda je ovo došlo kao direktni zahtev od samog AI-a da to izgleda baš tako. Pre godinu dana OpenAI promenio output i više se prilagodili toj nekoj gaming estetici i sad kao nešto iz nekog animiranog filma, jer su i slike kao nešto što izlazi iz te neke buržoaske tradicije, opet neke udobnosti. Mislim, slika dok nastaje i ono kako je ona kasnije plasirana, ona se plasira i nastaje u nekom kontekstu nekog građanskog društva koji ima neke svoje norme, neka svoje pravila i tako dalje. Ta slika iz vazduha je tradicionalno uvek korišćena od strane nekih kao autoriteta. Jer to nije slika sa zemlje iz prvog lica, gde vi sad kao gledate ljudima u oči, gde vidite stvari sa Tako da je to više poigravanje sa sopstvenom nemoći nego što je kao zaista neki statement. Mene je Centar za grafiku zvao 2015. na zimu, da napravimo kalendar za novu godinu. Ovo je kao mali Dafiment kalendar, one Dafiment banke, one piramidalne šeme, to znate svi kao. Tokom krize 90-ih su postojale te dve zloglasne banke, Dafiment banka i Jugoskandik banka, i one su nudile neke jako velike one procente na štednju. Onda je to u stvari ispostavilo se da je piramidalna šema, onda su te pare nestale, te banke su kao ukinute da bi u stvari taj novac bio preliven državi za poslove. I ja sam to našao u fioci, ovo je džepni kalendar koju je moja mama koristila kao menstrualni kalendar. U stvari ovo sam dobio od drugarice koja je to koristila te godine kao za slične stvari. Mislim da umetnost nije, mislim, to je sad staromodno i kao romantično, ali mislim da nije stvar koju biraš, nego kao ili osetiš poriv ili pustiš. Postoji u tebi i kao onda ga kanališeš kroz neki okvir. Da li ga formiraš sam ili kroz neki institucionalni okvir, ali u suštini vrlo je neuhvatljivo. I tu nema, bukvalno nema saveta, pogotovo ne danas. Jedino što sam kao shvatio da je od presudnog značaja, to je kao primarno okruženje. Kakvu podršku imaš u odnosu na to što radiš. I ako je tu sve u redu, sve se drugo onda potpuno kao menja.